A mi gazdačka kuća pa domaćinska. Pa smo svatove pravili za jedinca sina. E, rakije sam samo imala toliko da vas sve ovdje podavim koliko vas ima na televiziji Most. Ta niko ne dariva ni ne nakiće ni zavlije nije izišao. Nisam tela poslije da me sve to lajava i da ispira do usta sa mnom po šoru. Jao, ej. Aj što kaže, ni, ni žaba neka rekeće na suvo pa da ne divani ni ja. Njezini su i za slatove slabo učestvovali. Ono jest, imali smo ručak kad smo kod prijatelja očli. A ono što sam tamo pojela još mi valjda ovdje stoji. Ej, sve to bi nekako i oprostila. A što je brezobrazna? Kao ker. Pa ja je jadna 4 godine već kako je se udala za mog Stevu, budim u 4 sata ujutro pa je sve tepam. Reko, snao moje, odmeno moje. Ajde, reko, krave da se muzu. A peti, hvala Bogu, u kući imam. Sve se mental fajta. Kad je Dare do nas skočila, tako da je se oparila, kaže, mama jebale vas vaše krave, kaže, smrdite mi i mi, i vi, i krave. Pa sve na mene nije bilo dosta što je lajala, nek uze onaj budilnikom kraj glave što je stavio pa na mene. I u svetu, ne da sam se potresila, sam Sveti Ilija da me gromom udario, ali da bi lakše podnjela. Ej, ceo dan sam se pavlio, kretala u krug i nisam znala diću od jeda jada. Sve sam kletve i psovke izmišljala, ali ove što postoje na svetu, jer nisu mi bile dovoljne. Jo, što sam bila besna, što sam bila ljuta, pa kud se nisam setila direk od tarabe da odvalim pa da je glavu razbijem. Nije bilo dosta što je tela budivnikom da budar u glavu. Nego još peva i sobe, pa prkosi i peva, kaže, Imam sve krvice ljutu, ta da Bog da crkla za minutu. Budi meni sve krvice dobra, a sadit ću ti ružo oko groba. Joj, kidam baterim. Ej, čedo moje, bunar da imam, bacila bi se u njega, nema. E, a Steva mi sin nije bio tu kad je se cirkus dešavao, čuo u zadrugu krmače da preda. Joj, a ja besna pa kiptim pa ne znam kako bi joj naudila. Ej, a kad sam ja vidjela da se Steva na traktoru vraća iz zadruge, a ja legla u gong na tren, ovako. Ja, reko, u pomoći ljudi, svaja me šamara, ja, Stevo, sine, ubi me. A Steva, pa nije on lud, zna firmu, kaže, taman te mati, komedije, ne volite, pa, je, pa vam sve smeta. Pa reko, kako da mi ne smeta, reko, Stevo, sine, ili one iz kuće ili ja. Kaže, Steva, mama, vi. Keru, jedan dabil keru. Po stare dane od Ađike da budem kirađika. E, reko, ne pada mi na pamet. Reko, Stevo, sad ću od kobile štranjku skiniti pa ću se obesiti na sred oreja što ga je deda Vlada još sin. Oma ću vas, reko, u trošek baciti. Kaže, to on te mati ne volite, pa samo se, kaže, svađate i ne poštivate jednu drugu. Pre, kako da je poštive? Kako da je vole? Taki mi je rečio to izrekla. E, a svetu, pravo da vam kažem, ni ker je nepoštivno. Ne vole, ej, čim čuje njezin glas, lanac pod ambaran da iskida. Joj. I tako. Ej. Kad smo se posvađali, jel? Pa išlo to par dana, ja jednu belu da biš njima prodivanila. Kad jutro s kima jasna je spakirala kofere, pa prava sa zima. E, a ja gledim kroz pirangu pa se mislim, idi da Bog da se ne vratila, idi. Očla ona, mi to prošlo par dana, ovaj moj počeo da pije. Pa rek, Stevo, sine, zašto? Kaž, voli. Nek ide u materinu, kako je može vole, tako čime mu je samo mozak uzvrteo. Ej, dok je Steva momak bio još, dok je se zanimao s devojkama, pa kad je teo da se ženio, dobio je Dare bosanku.
Ja kažem, sreo si. Rekao, ako mi ona uđe u kuću, rekao, na sred Novog Sada, kod onog Miljatićevog spomenika ću se obesiti. Bosan, kada mi reduje po kuću, pa prebi crkla na mesto. A ona, Bože, me oprosti, ja stala ovako, ona dva metera u njoj. A ruke ko lopati, pa rekao, sreo sine, pa si ti normalna, pa ona bi na sve tukla po kuću. Aj, prošla i bosanka. Dovo on Geakuš. Kaže, hoće da se ženiš njom. Stevo, rekao, sine, pa znaš da je ovo zla oca i od gore matere. Pa znaš kak iz Gejaci prečan. Pa ne bi rekao ni Bogu Tamjana, da? Pa prijetila sam, pa sam sve ustare po kući porazbijala. I ajde, prešlo ga i to. Neki da matere mu i nova godina i sve. Izvađala. Pa me, mila Boga, i pogledala. Bog mi poslao za snaju Srebicu. Jel, to graničar mi zadaše maco. No jesni ja prema mojoj svekrvi, nisam bolja bila, ja sam moje pevala. Svekrvice moja mila mati, ti ćeš mene u groba otjelati, ti ćeš mene, ja sina tvoga, pa opet smo zajedno kod Boga. Al ajde! Nek ide se u materinu. Vratio je. E, a sagradili smo mu kuću na Bašči. Znate kolika je? Kao škola. Rekla sam, tamo neke vrati. Meni u kuću praga više prekoračit neće. Morala je zapretiti, nek ide u materinu. Rekla, Stevo, budeš li je uvo u kuću, popit ću groma. Pa nek se zna da sam mlada umrla od jada, nek ide i u materinu i nova godina. Ono ljudi! Plavi! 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 Bješ, Stevo, bješ, plavi! Plavi! Ma bješ, da me čuješ! Pa nisam došla da se udarim. Bješ, ljudi! Plavi! Plavi! Ajoj, hoću od svetnika! Ma ko više? I ja sam rekla kad sam rekla, alo, nek mi se kupi nov sifon, ja vidite kuđelju na što liči. Ma ko više? Plavi, dolazi do druga sprata, kud ćemo onda, šta ćemo? Alo, Milanka, Marijana, ko si, da si? Čuj moje tu fahije, nosi ih gore, isplavće, preplavće, ajoj. Ajoj, kuć, šta ću, ja pojma nemam, ja nemam uslove za rad. Ajde, radi ti u ovom, no ti viš šta je to, radi ti u ovom. No, ko više, kome, čemu, šta, baš me zanima, plavi ljudi, a vi ništa, ajde, pokrenite se, zavite PVO, pojma nemam. Ijao. Kupcu, šmaj se, pa kad počnem da vas retam, evo kako, taka, i jopi, još je da red za svaki slučaj. Tak. Ma ko ste breni ljudi? Šta ste breni? Plavi televizor, a vi ništa. Ma ko? Vi ste sve u životu postigli, sve ste uspeli, samo vam fali da za doček nove godine sjedite na televizoru. Ala! A ja, i ja da se pitam, ko što se ne pitam, a možda ću se sutra pitat, ja na svim takim institucijama napisala, samo za ludake, nervne bolesnike i invalide. I hoću da mi se sazove sindikat OMA, ADA. Jeste vi sindikata? Ma ko si? Ma ko? Ma šta me vučeš? Ja ću za redoslove da dobijem!